Selena Ribić se sa 24 godine suočila sa opasnim tumorom jajnika. Rak, ovo je rak. Hvala što ste došli. Došli ste na vreme, a ja sam rekla samo hoću da budem živ. Odlučila sam da se isplačem u toaletu i da izađem napolje gde su me mama i tata čekali. Tata se trudio da bude jak, mama je sve teško podnela. Njoj su se topili kilogrami, upadali obrazi kao što su i meni prethodnih par meseci. Jedna posledica bolesti i dalje je boli. Oduzet mi je izbor da imam svoje potomstvo. Nije mi bilo lako da čujem jalova, roba sa greškom, ko će takvu da oženi. Ja sam preživela, a sad treba da živim. Blic žena studio, subota u 18:15.